Sa nama u gostima je Stefan Ostojić, on je absolvent Novosadske akademije umjetnosti. Dobar dan i dobrodošao u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas našao. Ti si budući mladi glumac, jel tako, u dečijem pozorištu. Već si počeo da radiš kod njih. A evo, povodom ove predstave koja je održana u nedelju, da li možeš da nam otkriješ kako su nastale te lutkarske etide? Pa sve je nastalo tako što mi smo na klasi profesora Ljuboslava Majere i od prve godine se jako lepo družimo sa klasom profesora Lasla Šandora, mađarske klase glume na akademiji. I mi smo svake godine išli na neke festivale zajedno. I sad poslednju godinu jedna od naših koleginica je, mislim sad u četvrtoj godini, je predložila što ne bi radili nešto zajedno. I mi smo se baš uzbudili oko te ideje. Da, srpski i mađarski odsek da se ujedinite. Tako je, u jednom projektu. Tačno. I onda su njihovi profesori, profesor Laslo Šandor je naišao na profesoricu Katu Paločaj iz Rumunije, koja se bavi lutkarskim predstavama i radi tamo na akademiji. Gledali su valjda njene neke predstave, pa su ju je zvali da dođe kod nas. I ona je došla sad i mi smo za neke 2,5 nedelje, mislim da je 16 dana, tako nešto, su mi se na brzinu tako upoznali sa lutkama, upoznali sa samom idejom lutkarstva. Bilo je vrlo prijatno raditi sa njom, pošto je nije bilo napeto uopšte, nego smo tako radili ko je koliko mogao. I na kraju smo izašli sa tom predstavom, koju je publika jako lepo primila. I odigrali smo dva puta tamo u Ivide Kisinhaz. Da, samo dva puta i onda smo došli ovde u dečije pozorište da odigramo i sad tražimo gde ćemo dalje i guramo se u suštini. Kako su dečica odreagovala? Dakle, ovo je bila predstava bez teksta, je li tako, lutkarska predstava. Tako ste ispojili taj mađarski i srpski odsek, je li tako, glumaca na dramskom odseku. Kako su deca odreagovala? Kako je tvoje iskustvo bilo? Pa bilo je dosta drugačije. Mi smo to sad modifikovali za dečiju predstavu, pošto smo igrali za starije, jer mi je bilo lakše da na brzinu tako napravimo. I mi smo to modifikovali jer je na dečije. I deca su lepo reagovala. Bilo je malo drugačije njima, zato što nas prvi put vide na toj sceni i sigurno su navikli na stalne glumce ovde. Ali su lepo primili predstavu. Na kraju smo više puta izašli na aplauz i pričali smo sa decom i pokazivali im lutke posle predstave, pa su se i slikali i tako. Mislim, bilo je baš jedno lepo iskustvo. Ako smo mi dobro razumeli, highlight je bila kravica koja je bila narator u toku izvođenja svih etida, a bilo je negde oko 15 etida, odnosno koliko je bilo studenata, toliko je bilo etida, ali sve do jedne su nosile istu temu. A koja je to tema u stvari ovih lutkarskih etida? Pa to što je nama zadala profesorica Kata je sloboda. To je sve što nam je rekla i donela je tu uvodnu pesmu uz koju smo igrali sa rukama. I onda smo mi tražili šta je za našu etidu sloboda. I mi smo smišljali kako će izgledati lutke i kako ćemo ih animirati. Mi smo i pravili te same lutke. Pa je to, zato je bilo dosta onako, dosta lep uvod u celu ideju lutkarstva, jer mi na akademiji uopšte ne radimo na tom, imamo milion predmeta. Sa lutkarstvu uopšte ne radimo. I tako da je u suštini bilo jako lepo iskustvo i svako je izabrao sebi neku, ne znam, meni je, pošto ja imam, moja etida je sloboda je upoznavanje. Pa ja sam radio i drugu etidu koja je sloboda prijateljstvo. I onda je svako imao neku drugu podtemu, tako reći, na osnovu koja je gradio scenu. To je bio neki sistem. Kako je izgledala tvoja etida? Šta si ti koristio u izvođenju? Pa ja sam radio, mi smo u suštini pravili te lutke, ali moja glavna scena je bila sa mojim malim majmunom. To je neka igračka koju sam odavno kupio i onda smo mi to doradili, napravili tako da mogu da stavim i prsti da svašta radim sa njim. I u suštini sam ja radio da mene majmun izlači na scenu i da me maltretira da igram pred publikom i da se upoznajem i onda je meni neprijatno i tako, taj neki odnos majmuna i lutke. Pa sam radio sa kolegom Robertom Bebe, koje lebde u svemiru pa se upoznaju. Tu je tema sloboda i prijateljstvo. I radio sam jednu etidu koja se zove Sloboda je kakenje, u kojem sam radio nožice, ove neke male devojčice koje traže gde će da kaki pa se namešta i tako. Verovatno je to bilo veoma onako izazovno i abstraktno sa druge strane. Namenjeno je prvenstveno odraslima, ali je sad prilagođeno za dečiji uzrast. Šta si ti doživeo na sceni? Koji je sve uzrast deca se pojavio i kako su oni uopšte izdržali sat i po vremena predstave da prosto mirno nijedno dete nije izašlo napolje? Da, to je bilo. Pa bilo je dosta drugačije, zato što je potpuno drugačija koncentracija, potpuno drugačiji neki ritam igre, zato što starija publika
je nekako mirnija i očekuje nešto da vidi i onda i dobiju to. A deca stalno čekaju da se nekako iznenade, da bude nešto zabavno, da se, da se nešto novo desi. I onda tako pratiti njih je bilo dosta, dosta drugačije. Mislim, scene smo mi lagano promenili da, da budu primerenije za decu, ali je bilo dosta, dosta drugačije u, u odnosu glumca i, i publike. Tu je bilo malo privikavanja za vreme igranja, ali mislim da smo izvukli potpuno da je, da je bilo baš lepo. Da ste uspeli da ih animirate da, i bez reči uz pomoć lutke koje tačno, se tačno. Ne koristi tako često kao sredstvo, a možda bi trebalo, eto, direktorica napominje da je to zaista jedno sredstvo sa kojim treba izvoditi pozorišne predstave i da su možda ovi, da kažemo, moderni neki tokovi glume nekako izbacili to lutkarstvo. Pa da. Me sad zanima da li ćeš možda ti pokrenuti ovde u dečijem pozorištu neku sekciju ili nešto, neko od tvojih kolega, aha, gde biste mogli da razvijete to, da prilagodite prosto deci. U svakom slučaju, nama se, mi što smo radili tu predstavu, nama se sad baš otvorile neke nove ideje o lutkarstvu. Jer je koliko god to delovalo, mislim iz perspektive gledalca, koliko god to delovalo slično, ova klasična dramska gluma na sceni, potpuno je drugi način ophođenja prema publici, zato što ono što nam je rekla profesorica kad smo počinjali, jedina razlika između lutkarstva i tradicionalne glume je u tome što u lutkarstvu koristimo drugo telo, koristimo tu neku lutku. I sad ta lutka može biti bilo šta. Može se šta god, ne mora se ni praviti ništa, može ovaj katalog, može šta god da se uzme, da se izigra, da je nešto i daje se veća sloboda u stvaranju iluzije. Može da se odlepi glava pa da se vrati lagano ili kako god. Tako da, taj neki aspekt, mi se bar trudimo sa ovom predstavom, ne samo da širimo ideju zajedničkog rada između dve nacionalnosti, nego ideju lutkarstva, da je i to nešto što je legitimno, što je isto izražavanje na pozorištu, što je isto gluma. Što je isto važno za slanje neke poruke. Da, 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 vrlo važno. I da je sasvim moguće raditi lutkarsku predstavu za odrasle. Da ni to nije na kraj pameti. Da, da, da. A ove lutkarske etide, ovu predstavu, da li ćete izvoditi još i gde? Pa to je sad, mislim, ta predstava je ostala na nama. Nismo ni u kakvom pozorištu, ni u kakvoj organizaciji. Pa mi sad radimo tu produkciju. U Novom Sadu smo svakako svi, jer smo tamo studenti. Gledamo u Novom Sadu, u pozorištu Promena da igramo svakako. Tražimo nekako na Sterinu da se ubacimo neki off program ili nešto. I gledat ćemo ti gradovi odakle smo mi, dakle ja sam iz Kikinde pa ću ja probati tamo da maltretiram ljude da nas prime. I tako tražimo gde ćemo mi, ali u svakom slučaju ovo nije poslednje igranje, daleko od toga. Mi ćemo igrati ovo dok smo tu i dok možemo. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala.